Listamo dnevnu štampu. Sada je gost naše programa Vojislav Tufekđić. On je zamenik glavnog i odgovornog urednika News Weeka. Jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Jeste li prelistali, prelistavit ćemo i News Week i pokazat ćemo i gledalcima kako izgleda naslovna strana. On je od danas u prodaju. Jeste li gledali dnevnu štampu danas? Samo na sajtu ima. Na sajtu ima. Šta vam je vest jutro? Ali ne mora da bude ni u dnevnoj štampi. Da li je to... Da li su to izbori u Medveđi? Lepo je uz kafu prvo pročitati informaciju ono ovako. I mi smo tako počeli prvo. Ako da otvori dan i da bude lepo još. Čujem da je atmosfera bila uobičajena. Više protiv Novaka nego za Federera, ali dobro. Aplaudirali su svaki put kada bi Novak izgubio ili kada nešto njemu... Kada bi pogrešio. Da jeste, kad njemu ne pođe. Ne znam, specifična je ta okolnost. Naravno, mi to doživljavamo malo lično. Pa kako da ne doživljavamo lično? Ne očekujemo da se to događa. Pa ne očekujemo da se to događa, ajde da kažem, u tenisu kao sportu koji bi trebalo da bude mimo i iznad zvižduka i omalovažavanja i tako dalje. Ne znam, utoliko je valjda slađa, lepše ovako. Da. Naslovna strana politike, migranti ruše Schengen u cilju da ograniči trenutni priliv izbjeglica. Nemačka uvela privremene kontrole na granici. Evropska komisija opravdala potez Berlina. I, dakle, imat ćemo ponovo tu granicu. Polovično je nešto. Vidim da su Francuzi juče ili jutro sve jedno, na neki način se pobunili protiv toga i da zahtevaju striktno poštovanje Šengena. Međutim, šta bi sad to trebalo da znači u praksi, ne znam, česti su... U praksi treba da znači da ćemo se kontrolisati, dakle da ćete morati da pokažete svoje legitimacije i da ćete čekati u redovima. E sad, da li ćemo čekati sa ostalim, da li će to biti po starom sistemu na jedan prelaz državljani zemalja EU, na drugi svi ostali, ili da kažem da će biti relativno povlašćeni, poput Švajcaraca i državljana bogatih zemalja koje nisu u Šengenu. Je li to nekako početak kraja Evropske unije? Možemo to tako da protumačimo ili je to isto više grubo predviđanje? Pa mislim da je to... da kažem predaleko, ne kažem da se to neće desiti jednog dana, naravno, ali da je predalek takav zaključak. Problem je očigledno toliki da sa izbeglicama, emigrantima, toliki da se sad krše neka osnovna načela Evropske unije. Da kažem, to se radi prećutno, tretira se kao neke vanredne okolnosti, kao elementarna nepogoda, naravno, mnogo gora sa ovim što se događa, jer su životi ljudi u pitanju. Ne znam kako će to izgledati i dokle će trajati. Da, i samo Nemačka je najavila da će na svoje granice staviti i policiju i carinu, posebno tamo u onom delu prema Austriji. Ako to radi jedna Nemačka upravo zbog izbjeglica, da li to onda može da povuče, da daje ideju i ostalima da urade isto i šta smo onda dobili mi koji nismo u Evropi, a šta je onda time dobila Evropska unija? Ne znam, nekako Evropa mi u ovom trenutku deluje onako prilično opkoljeno u tom smislu, u talasu tih emigranata. Kažem, mi smo se ovde u novini, ajde sad da ne ispane reklama, ali bavili smo se i tom temom na koji smo zaboravili da emigranti iz Afrike i dalje brodovima prelaze ka Evropi, ka Italiji. Dakle, mi imamo sad ovaj suzemni kanal, koncentrisali smo se na taj problem, ali i dalje traje ovaj drugi. Oni koji žele, koji su u nuždi da pređu u Evropu po bilo koju cenu, neće odustati. To je činjenica i činjenica je da mi u suštini ne znamo među imigrantima ko se sve nalazi. Sad ne mislim na teroristu, uglavnom svi prvo misle na njih, nego među njima sigurno ima ljudi i sa Balkana, i iz drugih zemalja, i iz Azije, koji su se naravno infiltrirali među njih i, da kažem, krenuli ka Evropi. Mnogi ljudi su sada hrana za ribe, takav naslov ste dali u vaše novine, koji je veoma potresan naslov i potresna činjenica. I ovde, evo mape, kuda u stvari ti ljudi idu i koje puteve biraju? To je i pod kojim uslovima i tako dalje. Dakle,
koji su glavni putevi? Ovdje preko Tripolija, preko Aleksandrije, ali tako? Onda jedan Italije, gore Skandinavija, Engleska, Berlin, drugi ovdje naš put. Surova je ta priča o imigrantima, to šta se njima događa. Dakle, Italijani su uspjeli da dođu do kontakata i da prisluškuju, kažem, najvažnije u tom lancu trgovine ljudima. I otprilike znaju o kojim se osobama radi, one su im naravno nedostupne, neuhvatljive, jer nisu sigurni gde se tačno nalaze. Pa znate, kad imate situaciju da neko kaže kako je ovo najisplatljiviji vid, kažem, šverca ljudi, i da je mnogo isplatljiviji od šverca droge. I to objasni na sljedeći način. Da u švercu droge droga može da se izgubi i ostali ste bez toga. U švercu ljudi, od njih naplaćaju, ranije, unapred su im naplatili prelazak ka Evropi, a da li će se udaviti ili ne kao roba, njih uopšte ne zanima. To je bukvalna situacija koja se radi. Naslovna strana Blica, evo sad priča koja ima veze sa ovom temom, srpske izbjeglice, ponosno što Srbija pomaže Sirijcima, ali nešto ih ipak boli, zašto ste nas zaboravili, 20 godina žive u barakama, žao nam je sirijskih izbjeglica, svaka čast što njima pomažu i treba, ali ko je obratio pažnju ovih godina na nas? Sirijci i treba da budu smešteni ovde u barakama, ne u parkovima, ali nama ovde odavno nije mesto. Ovo je tuga, katastrofa, tragedija i, dakle, kažu, evo, pošto su novinari Blica bili tamo, kaže, iznenadili ste nas, obično se neko pojavi kada je bitan datum za izbjeglice poput godišnjice Oluje, svim ostalim danima mi smo zaboravljeni. I dakle, mi koji smo preživali vrlo sličnu tragediju, vrlo slične migracije, samo ne na tolikom prostoru, nego u užem delu na području Balkana, nekako mi se čini da najbolje razumemo šta se ovde desilo. Ali kada biste napravili anketu na ulici u Srbiji, čini mi se da ne bi znali ljudi uopšte ni zašto ti ljudi idu u Nemačku, ni gde su pošli, ni šta se dešava u Siriji, ni kakva je tamo situacija, ni čemu te, ajde sad će biti milion ljudi koji će u stvari se naći u migracijama. Kako biste vi objasnili nekome koje evo sad ovog trenutka kaže znamo da postoje ti migranti, ali uopšte ne znamo šta se dešava, zbog čega se sve to dešava? Šta biste mu rekli u dve reči, a evo, pročito je ovaj naslov u Blicu, poredite sa nama. Oni su svesni šta će se događati u njihovim zemljama. Pre neki dan je bila analiza, znam da je stigla iz Pentagona, ne znam od kog imena, ali pretpostavka, što znači, ajde da kažemo čim je njihova pretpostavka, to je neka izvesnost. Da Irak i Sirija u granicama u kojima postoje kao države najverovatnije neće preživjeti, da će biti podeljene u dva ili tri dela zbog, da kažem, sukoba tamo verskih, nacionalnih i tako dalje. Svesni su sigurno Sirijci, ajde, oni su najugroženiji u ovom trenutku, šta će se dogoditi. A s druge strane, pročitao sam i razmišljanje jednog od onih koji su došli, nisu svi oni naravno siromašni. Sad ne mislim da je to loše. Hvala Bogu što nisu svi siromašni i mogu sebi, da kažem, i na druge načine da priušte odlazak, bekstvo iz zemlje. Da, dok nisu došli u, kažem, Grčku, Bugarsku, Srbiju, nisu ni znali kako je on to definisao, koliko je Evropa siromašna. Dakle, ne znamo mi mnogo o tim državama, o tim zemljama, kako oni žive, kako su živjeli, da je sasvim uobičajeno tamo bilo imati u neko, da kažem, mirnodopsko vreme, imati dobar telefon, ovdje se čude svi kako oni imaju najnovije modele telefona. Nije to bilo, da kažem, siromaštvo. To su bile, ajde da kažem, pogotovo Sirija, ne kažem da sam stručnjak, ali ono što znam da je to bila sasvim ekonomski, privredno, veoma solidna zemlja, jaka zemlja. I kad dođe onda do tog raspada, i nekako mi se čini da se potencira kod nas u medijima u posljednjih par dana, kad ste pomenuli i ostale države, šta se dešavalo za vreme Gaddafija. Nekako se sada vraćamo na to koliko je dobro bilo tamo i koliko je u stvari on bio u pravu što je sve to radio. Nekako mi se čini da se medijski na tu stranu stavljamo. Jeste, citirali su te njegove posljednje političke izjave koje je imao da uputi Evropi i svetu, znajući da će upasti u problem. Šta se dešava, čitali ste, pretpostavljam, juče, naš državljanin kidnapovan,
Nedaleko od Tripolija, islamisti u Libiji oteli srpskog lekara. Doktor je otet juče nedaleko od glavnog grada Libije. Identitet još uvek nije objavljen. Otet je od strane naoružanih muškaraca u blizini jedne bolnice koja se nalazi oko 30 km severozapadno od centra Tripolija. Jutro sam video da nema potvrde. Nema. Te informacije, to je saopštila i naša ambasada, da nema još potvrdu da je otet naš državljanin. A dodatni problem tamo je, sad se opet vraćamo na istu temu, što tamo praktično postoje dve vlade. Jedna zvanična i druga nezvanična. I kad se, da kažem, dođe do teških situacija, zapravo se ne zna sa sigurnošću kome čovjek treba da se obrati, kome će diplomate da se obrati, da li jedno i da li drugo, koju priznaju, koju ne priznaju i tako dalje. Ali što se tiče izbjeglica, ako kažete da oni nisu znali koliko je Evropa siromašna, da li mi znamo koliko je Evropa ne siromašna, nego pametna da reši ovu situaciju? Da li smo očekivali da nekako Evropa bude mnogo pametnija, mnogo brža i mnogo neko fleksibilnije i da se više prilagodi u ovoj situaciji? To pitam zato što danas piše Mađarska od sutra možda hapsi izbjeglice. Da li možemo da očekujemo da ćemo vidjeti babe po zatvorima, ljude koji drže malu decu takođe u raznim zatvorima? To deluje neverovatno sada da je uopšte moguće da se dogodi. Podeljeno je javno mnjenje u Evropi. Evo, ovih dana se održavaju mitinzi podrške izbjeglicama. Da. Davanja neke lične satisfakcije njima, da su dobrodošli. S druge strane, ima i desničarskih organizacija koje se protive. Političari plivaju tu negde između. Oni žele da prime izbjeglice, odredili su kvote koje važe za države članice Europske unije. Pojedine države će to prihvatiti, druge države ne žele to nipošto da urade. I teško je sad u tom talasu reći da, mi ćemo prihvatiti izbjeglice, ali u toj i toj kvoti ostali neće moći. Ne može se na taj način odbraniti i mislim da je Evropa zapravo, ako mogu i ja da sudim u Evropi, još ne zna šta da čini i kako da se postoji. Da li postoji opasnost da zbog samo promene vremena ti ljudi nekako silom prilika postanu agresivni ako to nisu bili do sada? Ako bude hladno, dakle, ljudi dolaze iz toplih krajeva, iz tople krajeva, oni nemaju zimsku garderobu, oni nemaju jakne, nemaju čizme. Ako ih zatekne zima ovde i veoma niske temperature, kako ćemo to rešiti, ajde sada da govorimo samo o našoj zemlji, ako oni budu prinuđeni da se kriju po našim zgradama, haustorima, da jednostavno traže zaštitu? Uvek može, uvek da. Srđan uvek može da dođe do toga da, kažem, postoje neki incident. Ali sećam se, nije ovo samo, da kažem, problem ovog trenutka i ovog leta, da je to možda eskaliralo sad, ali pre godinu i po išao sam u jedan od centara, nažalost sad sam zaboravio ime, gde su bile smeštene izbjeglice koje su i tada dolazile. Dakle, tad nije bila aktuelna Sirija, ali su bile pojedine afričke zemlje, uglavnom iz Afrike. Bili su smešteni u taj kolektivni centar, nije mogao sve da ih primi. Bili su pod šatorima u okolnoj šumici i sve to neuslovno, sve to užasavajuće, pogotovo što je bilo hladno vreme. Ali, ima jedna druga okolnost. Oni su pobegli, da kažemo, od rata. Oni nisu bili ekonomske izbjeglice. I na neki način se stekao utisak, a i pojedini od njih su to rekli, da bez obzira što je hladno, bez obzira na te neke neprijatne okolnosti, oni nameravaju da idu dalje i dovoljno im je to što dobiju za sada, što dobiju i hrane i vode i da imaju gde da prespavaju, makar ne bilo toplo, i to im je, to je, da kažem, za njih izvanredna okolnost. Naravno, nisu oni zadovoljni, ali nema rata i ne strahuju da će im neko upasti sa nožem ili puškom da tvari. Znači, moram da pročitam ovu naslovnu stranu i da prešli smo na ozbiljne teme, a jutro je. Malo da vas sada nekako razveselim. Da relaksiramo. Da se relaksiramo, da. Da nam napravite, s obzirom da ste vi se bavili ovim raznim tajnim službama i stvarima koje su... Graničnim tajnim. Da, stvarima koje
koje se tiču nekih misterija, panika zbog tajnog snimka, političar uhvaćen tokom seksa sa jednom starletom, jedan od najviših državnih funkcionera u strahu da bi službe mogle da objave video snimak njegovog seksualnog odnosa sa starletom. I sad tu mi imamo ovu siluetu. Ja ću zamoliti Srđana samo da vam pokaže da vi vidite da li vas stoji, evo, na naslovnoj strani i imate na prvoj strani. Da vas spasavam iz ovog pitanja, da vam poslim na odmah nego sledeće. Ne, daj čoveku da vidim. Da vidim. Da li vas ovo podseća na nekoga i okreni prvu stranu. Ajde, ne idemo dalje. Što, već ste prepoznali, ja? Ne, pa nisam sigur. Nisam sigur. Da, poušemo, možda da se poznamo. O kome se radi. Ali, dobro, pa eto, to su postale, da kažem, teme koje u čitavom svetu jesu... Jel mislite da ovaj čovjek ima preko 40 godina? Sad idemo daleko. Pa ima, ako je uticajan političar, sigurno ima više od 40. Pa dobro, ne, ali to što ste pomislili prvo, je li ima više od 40? Ima, mislite? A možda i manje ima... A po ovoj drugoj silueti, je li mislite da ima više od 50? Pa ne znam, što se mene tiče, ako ima više od 40, onda je dečkić. Naravno. Ne mogu sad da procenjujem ove starije. Kakve su nam naslovne strane? Ajde, prećemo sada i na vaš... Newsweek, alo, džihadisti u Beograd stižu kao VIP klijenti, Informer, Dule pod istragom, veće novosti, legalizacija jeftinije čak 130 puta, kaže ministarka Zorana Mihajlović za novosti. Nekako su, kakve su nam, odnosno, naslovne strane, ajde vi ocenite, ili veoma ozbiljne ili nekako šarene i relaksirajuće, ako je to ova tema iz Kurira, takva, relaksirajući. Samo je pitanje koga to relaksira, znaš. Čitaoce. Očigledno, da. I Newsweek, Sandra Rašković Ivić, život na meti Vučićevih haubica, predsjednica DSS, prvi put govori o razlazi s Vojislavom Koštunicom, napadima na prednjaka, o svom ocu, jednom povratku u rodnu Hrvatsku i jednom odlasku iz nje i zašto posle svega više nije desničarka. Pa zanimljivo je. Eto, šta? Pa to što kaže Sandra Rašković Ivić, da nije desničarka, mada je tako doživljavaju. A to prvi put čujemo sada. Da, to nismo čuli od nje do sada. Ajde da kažemo, ako postoji definicija desničar, demokrat, mislim da otprilike ili više demokrata nego desničar, da sebe sad želi tako da predstavlja, odnosno veruje, ne da želi, nego veruje da to jeste. I dobro, uvijek je zanimljivo, da kažem, napraviti takvu priču, pogotovo što je Sanda Rašković Ivić, da kažemo, jedina žena u politici sad istaknuta. Mislim, naravno da mi imamo ministarke i da imamo političarke, ali, da kažem, vodi neku stranku koja je imala važnog uticaja u nekim trenucima, u nekim okolnostima, u ovoj zemlji imala je jaku podršku i tako dalje, sad je nema. Naravno, i tu je došlo do raspada stranke. Ona još uvijek nije, da kažemo, izmerila svoju jačinu među glasačima. Dakle, došla je na mesto posle izbora, odnosno posle ostavke Vojislava Koštunice. Pa svesni su svi da je ta lestvica cenzusa u ovom trenutku, ona je brojčano ista, ali je mnogo više nego što je bila ranije. Zato što, ajde, kažem... Nedostižnija je. Šta ste hteli da kažete naslovnom stranom ovako? Dakle, prvo, neuobičajena fotografija jedne političarke za naslovnu stranu. Čini mi se u jednoj atmosferi vrlo prijatnoj za nju, sa osmehom na licu. Dakle, nekako toplina koja iz ove fotografije može da se nasluti, nema veze ni sa desnicom ni sa politikom. Da, i pritom ne drži prst onako zamišljeno na čelu ili ne piše važna država na kontu dokumenta. Dakle, ova mačka, to je njena mačka, čija ova mačka? Njena mačka, nisam se raspitivao, ali ajde da kažemo da i mačka može da bude simbol... Mislio si da je uzela nekoga mačku? Da je pozajmila. Pa možda je tamo u strancima ta neka stranačka mačka ili privatna mačka. Pa dobro, plus... Kako god okrenemo, zanimljiva je fotografija, kažem, iz te mačke neko će se našaliti i reći, eto, kontinuitet DSS-a postoji. Postoji, mada kažu da neko ko je ranije gajio mačke sad šeta kuće. Nisam to video s ovim očima, ali čujem, tako pričaju. Bila je paparaca fotografija u novinama.
Ako mislite na Vojislava Koštunicu? Pa mislim. Da, da. Bila nisam je uočio, ali ovo jeste, da kažem. Zanimljiva priča jedne žene koja je, nekako se stalno vrtimo u krug, vraćamo na ono prethodno koje je također izbjeglica. I da kažem, nekako smo najmanje u ovom intervju, odnosno kolega koji je vodio razgovor, najmanje se, da kažem, udubljivao u politička pitanja. Više je to bila neka lična priča, jer je žena ipak prošla svašta u životu, otac je bio značajna politička ličnost i tako da kažem, neke detalje smo dotakli koji, eto, prosto mogu da budu zanimljivi za, da kažem, osobu koja se nalazi u javnom životu. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na svim ovim komentarima. Hvala na pozivu. Uključit ćemo sada našu dežurnu reporterku. Samo još dva dana Beograđani će moći da se voze taksijem.